Welcome to stream, sir. Good game, sir. Čekaj, stani, ovo mora da puca već. Čekaj, stani, ove tri su mi, da kažeš, bitne partijice. Pazi, ove tri su mi bitne partijice. I ja četiri tikvu smo se, koji su važno da prvo sve, da, sa prvog reda, to smo složili. Pozdrav, zemljače, pozdrav. Sicilijanska odbrana varijanta. Jao, i zmaja, uđi u prijatelju moju zmaja. Čekaj, stani, polako, et. Gde si, zemljače, dobra večer, kako si trajiš? Čekaj, stani, sicilijanska odbrana varijanta zmaja. Au, brate, de petu tikvu je. Au, brate, de petu tikvu je. Čekaj, stani, šta je ovo, sunci poljen? Koja je ova titula? CM Master, ne znam. Pa, čekaj, stani, ovo, znaš, deki, šta je 80 ljudi na streamu, pozdrave. Pa, ništa, zapalio sam stream, ništa. Čekaj, stani, zapalio sam stream, ništa više od toga. Da. Pazi, zapalio sam stream i samo to, ništa više. Vidiš da gori stream, sunce ti poljubim. Gori stream, pazi, gori stream. Gori, srce, gori. Ne možeš pričati poteze, prepodne, pazi. Ne možeš pričati poteze. Znači, rekao sam da poteze ne smete govoriti samo ideju. To i to. Love, Borin, stay safe, hvala ti puno. Pojedi mi ovog, brati. Prijatelji, hoći tog da pojedi mi ili odim na rolovano. Ili lovac D4 da promenim zver. Ili lovac D4, mogu da pojedem ovog. No, pojedem ovog, pa dokazuju. Rudnjak u 100, hvala ti puno, et. I odem na rolovano i nikom ništa, et. I nikom ništa, pojede, visi cela tabla, et. Čekaj, stani polako, et. Šta je ovo, sunce ti poljevim? A3 išao datle, et. A3 išao datle, et. L6, pojede A3. Ovde ću da puca, sunce ti poljevim, i to pre vremena ću. Visi mi na C2, mi visi pešak. A SD4, nikom ništa. L6, F6. Šta je ovo, sunce ti poljevim, et. Šta je ovo, sunce ti poljevim? Gde ljudi nalaze ove ideje? To mi nikad neće biti jasno, iskreno. Iskreno, nikad mi neće biti jasno gde ovi ljudi nalaze ove ideje. LC5? Šta si ti, prijatelji, vidio na LC5? Na LC5 vidio LB3. Pojedem na B4, visiš ko luster, visiš tu. Šta si ti, prijatelji, vidio na LC5? Ne vidim, et. Gogi je došao na kanal. Čekaj, stani polako, et. Čekaj, stani 100x2. Hvala ti puno. Visiš tu, prijatelji, na LB3 pojedem ovde, et. Samo da vidimo neke pozicije. Znači, ovde mora da se račisti gužva mnogo brzo, pazi. Čekaj, stani polako, et. Moram da račistim gužvu, izveni, et. Moram, prijatelju, da račistim gužvu mnogo brzo ovde, pazi. Visiš tu, prijatelju, visiš tu. Nemoj da misliš da neću da uzmem topa, et. Lovac B3. Složili smo se da ću da pojedem ovog ovde, ali tako? Ovo smo se složili. Dobro, visiš tu. Dobro, idemo dalje, et. Zimer došao kanal, 10 zemljače, 100, i tako dalje. Visiš tu, prijatelju, kvalitet više, pa ti dokaži. Dokaži mi da si šarmantan. Čekaj, stani, pojedem, i kad pojedeš, pojedem. Pojedeš. Težak čovjek za saradnju, sunce ti poljubim. Čekaj, stani, vidimo šta si vidio, prijatelju. Top D2, visiš tu, visi ti kvalitet. Znači, visiš tu, visi tu. Opet ista priča, opet isto, visi je. Andrej je došao, gde si zemljač? Uzmi DNA kvalitet, pa razmisli, et. Uzmi DNA kvalitet, pa razmisli, et. Vidi ovo, et. Rolovano.com, et. Miksi je došao, gde si zemljač? Dobro večer svima, et. Dobro, B5 u tikvu je. Prijatelju, to ću da pojedem, et. Pa makar plafonjerka padala, pazi. Ali u jednom trenutku, naravno, et. Visiš tu, prijatelju, nekim pozicijama, et. Visiš tu. 2-4-5, čist kvalitet manje, et. Puca stream, brati. Ma zapali smo stream, tako i treba, et. Palim zadnju cigaretu, idem u beskraj svoj. Čekaj, stani tu. Čekaj, stani, ovo ću da pojedem, brati. Izvini, prijatelju, ovo ću da pojedem, pa makar plafon pada. I pašće plafon, pazi. Čekaj, stani, jedi, et. Prijatelju, čist kvalitet manje, et. Tu visi tu, pa tamo. Ej, da te pitam, koji je to ritam? Kako da postanem doktor šaha kao ti? Pa dođeš kod mene na 100 časova, 200, 300, 500, 1000, 2000 i tako dalje. Da, ti si žena ta, zbog koje ću poludeti ja. Zapali stream, zapali sve i samo. Idem preko zemlje Srbije, ide srce, gde mu milije i tako dalje. Dođi kod deke na pivo. Ajme ljudi, navali narode, kokice. Navali narode na kokice. Vidi ovo, brate, mili, čovek se ne boji, brate. Čovek sa srca dva, verujte, to sam ja, kod mene može sve, ja kokam kokice. Top D6,
prijatelj, hoće da, da puca ovdje ili neće da puca, eti. Čekaj, stani, vidim gde ćeš, eti. Čekaj, stani, samo da račistim gužvu, izvini. Samo da, kad račistim gužvu, onda će da igram lakše. Kako izgleda jedan trening šaha s tobom pre podne, eti. Konačno, zemljače, konačno. Znaš kako izgleda, prijatelju? Izgleda lepo. Znači, sad ću da ti objasnim kako izgleda jedan... igramo, analiziramo, gledamo i tako dalje, razumeš? Tako izgleda jedan trening šaha sam na meti. Igramo, pričamo, družimo se, analiziramo poziciju i tako dalje. visibaba.com, visibaba.com, dođi kod ekije. Joj, svaka treba da bude lepa. I koju izgubim, koju dobijem, svaka je lepa. Tope 5, pojedem, SF6, SD7, jete. Gricko i Micko, gric, Gricko i Micko, na top G7, top D7, gric. Nauči deki kako da vodiš ljude na more, jete. Top D7, SD7, i samo kaže, samo mi pokaži, samo traži, sve ću da ti dam, gric. Vidi ovo, jete. Prijatelju, što se ti mene ne bojiš, jete? Prijatelju, imaš kilo i pol pešaka manje, igraš dalje, brati. Pa dobro, imaš pravo, jete. Ajde, taksi, fudeks, idemo na more. Prijatelju, zašto igraš ovo dalje, jete? Da mi je znati, prijatelju moji, zašto ti igraš ovu poziciju dalje, jete? Pazi, da plafon padne, ja ne znam, dobro. Teraj, vozi dalje, nosi me, vodi me, ne pitam kuda. Čekaj, stani, čini šta hoćeš. Dobro, prijatelju, ajde, brate mili, da pojedem nešto, izvinim, a pojedem nešto. Vrati se, Neno, vrati. Good gangster, animal is here.